Dragi prijatelji, dobar dan. Nastavljam da predstavljam stručne ljude koji imaju reference, koji imaju viziju, koji znaju šta treba da se radi. E, moj današnji gost je upravo takav čovek, ali došao je sa nekoliko strana preporuke za njega od mojih prijatelja u koje verujem, koji mnogo znaju i uspeo sam, čak je došlo do mene i mimo njih, njegovi tekstovi. Mislim da sam jednom čak i lajkovao taj neki tekst, evo danas uživo prvi put kod nas na TV Svetlo, elektroinženjer Miloš Zdravković. Jesam dobro sve rekao? Pa dobro, malo sam više nahvalio, ali okej. Pa čekaj, ili ima stvarno nekoliko prijatelja koji nas vezuju? Pa dobro, jeste, tako je. Srđan, Bogosavljiv, Duško Kuzović, tako je. Jel tačno da sam lajkovao neki tvoj tekst, iako nisam znao, ali je tekst bio... Preneli ste ga... Preneo sam ga. Da, pre 5-6 godine. Eto, znači, to je valjalo i ja pripadam onom... soju ljudi koji nema sujeta ako nešto valja i mi danas pričamo o jednoj izuzetno važnoj temi gde si ti vodeći naš stručnjak, gledao sam pripremajući se za emisiju, ja sam manija koji se priprema za emisije u odnosu na ove koje baš nije briga, znači nekoliko tvojih nastupa koji su fenomenalni. Mi danas pričamo o energetskoj efikasnosti koja je svuda oko nas i koja je velika rak rana našeg sistema. Da počnemo. Znači, šta, gde, ja sam, i odmah da kažem i ovu jednu pohvalu, znači, obično kad ljudi dođu kod mene, ja kažem, daj pa napiši u okviru svoje struke, međutim, ljudi ili se plaše toga da stave na papir ili ne mogu to da precizno, ili to, kažem, nemoj čoveče, čitam, evo sad, Tomasa Berhada, napravio sam analizu romana Brisanje, raspad, pa čitam književnost, ali daj kad si stručnjak to složi kako to treba da se složi. E, kako je profesor Dušan Kuzović složio, tako isto složio i Miloš Zdravković. Znači, način kako je prezentovo to o čemu, šta treba da se radi, za mene je bilo izuzetno inspirativno. Da pođemo, znači, odakle? Od početka. Znači, ogromno je rasipanje, šta treba... A dobro, ja sam napisao to aktualne situacije, pričamo o EPS-u, o energetici, o energetskom tržištu Srbije, Evrope i sveta, znači, dešavaju, energetika je najveći biznis na svetu, veći nego svi ostali biznisi zajedno, dolar kao rezervna svetska valuta, vi ste bankar, to bolje znate, počiva baš na trgovini energentima, naročito trgovini nafte i gasa i uranijuma, električne energije, jednostavno dolazi do tektonskih promena, to zahvatio je ceo svet, zahvatit će i Evropu i naravno uzročno posledično našu zemlju. Ja sam pisao o tome, o EPS-u, o našem biseru, najvrednijim što mi imamo, Elektroprivreda Srbije, aktualna situacija, znači takva da se čini da neki ljudi imaju viziju da to treba da se privatizuje, smenjen je jedan uspešan direktor Tomašević, Miroslav Tomašević, koji je pre godinu i po dana, uslovno rečeno, nasledio EPS posle vladavine gospodina Grčića. Mi smo, znači, najjači sistem toliko devastirali da on pre godinu i po dana nije bio nikom interesantan. Strašno. Čovek je iz pepela digao na noge EPS, on je ponovo aktuelan svima i smenjen je. Tome prethodila pokušaj privatizacije, odnosno otuđenja jednog dela imovine Srpske elektroprivrede i u pitanju 11 hidroelektrana. Znači, stručna javnost se pobunila. Direktor Tomašević je odbio takav scenario. Ja verujem da je zato smenjen. Znači, jedno razloga zašto mi pričamo danas jeste da naravno, kao i svaku veliku kompaniju, treba da to radi na drugačiji način, znači ono što u državnom vlasništvu, ali da mi ne možemo da pričamo pre svega, iznad svega, da je lek i spas za nešto privatizacija. Da su naši preci prodavali, mi sada ne bi imali šta da prodamo. Druga stvar, elektroprivrede kao i neke druge grane, znači neki veliki sistemi kao Srbija vode, Putevi Srbije, Srbija šume, takvi sistemi. Kičma jedne države, jedne nacije, i mi to treba da ostane u
državnu vlast, počeli smo od toga, a onda sad kako to da ostane, kako to da... To, znači idemo... Neto vrednost da država i građani imaju korist. Sad da približimo vašim gledocima. Znači da počnemo prvo od toga 90-ih. Ja sam malo mlađi, ali pamtim taj period, ali naravno to sada čita. Internet je omogućio da svi mi koji želimo da se informišemo, možemo da budemo informisani. Znači, u periodu kada je gospodin Milošević vladao zemljom, znamo kako se to završilo i šta je to, gde sad ne pričamo o njemu. Nećemo. Mislim, moramo da kažemo da je tada zemlja upropašena i šta je desilo, ali jednostavno, uz poljoprivredu, moje mišljenje lično, znači iznosim ovo građan se, moje mišljenje da je EPS granio u zemlju. Prvo što je bila cena električne energije mnogo jeftinija, to je prva stvar, a druga stvar, u odnosu na cene u okruženju električne energije, EPS je godišnje upumpavao u budžet Republike Srbije od 500 do 1 milijardu i 200 miliona maraka. To je sada kao da je neko pričao 2 milijarde evra, mislim, jednostavno neto vrednosti. Znači, to je nešto što mi moramo da znamo. Druga stvar, opet i sada, taj EPS, znači to je najveći poslodavac u Srbiji, nasledili smo od svojih pretaka najjači elektroenergetski sistem u okruženju. Znači, TENT kao TENT A, TENT B, sa svim sistemima okolnim i manjim. Znači, to je najveći instalisani proizvodni kapacitet za električnu energiju u jugoistočnoj Evropi. Znači, to je nekih 3,3 gigavata instalisane snage, veći od nuklearne elektrane Pakš u Mađarskoj 1,85, Crna Voda u Rumuniji 1,35 gigavata, veći od Krška koji je manji od 800 megavata, veći od nuklearne elektrane Kozlodu 1,9 gigavata. Znači, mi smo nasledili... Duplo veći. Tako je. Plus, ako sad tu govorimo o tome, o ostalim instalisanim kapacitetima, hidroelektranama, velikom hidropotencijalu, o biseru naše elektroprivrede, znači, reverzibilne hidroelektrane Bajna Baša, odnosno reverzibilne elektrane Perućac. Znači, mi govorimo o nekih 7,5-8 gigavata instalisane snage sa veoma... Koliko Srbija ima, jel? Tako je, tako je. Sa izgrađenim sistemom gde mi možemo da uvozimo, odnosno izvozimo električnu energiju iz 24 pravaca, to je strašan potencijal, razgranatu mrežu. E, ali posledice... I ono što je vrlo bitno, ono što smo mi svi na fakultetima još učili, znači svemu to, da su taj EPS digli naši ljudi, naše firme, to je ono što je sada priča o tome, ne samo da su giganti iz bivše Jugoslavije, pre svega Energoprojekt, Rade Končar, Engelbrigtsava, znači ogromne firme koje su ne samo u Srbiji, nego na svim meridijanima zemaljske kugle gradile takve sisteme, jednostavno proizvele to, mi smo napravili, a sada se ispostavlja da mi nismo u stanju to ni da održavamo. Recimo, ono što je rak rana srpske elektroprivrede, sad ne govorimo o menadžmentu i krađi i sve u tome. Ja uvek govorim da je naš najveći problem ne lopovluk, korupcija, to poznajemo, to ima Rimskog carstva, postoji. Naš najveći problem je neznanje. Kada ljudi koji su nekompetentni, koji ne znaju, jednostavno vode neke sisteme, e onda tu dođe do nagomilavanja problema i onda dođemo do takve stvari da recimo EPS za mandata gospodina Grčića stane, da TENT ispadne iz proizvodnje, on nije pao ni za vreme bombardovanja. To nije moguće slučajno da bude da se ono sve desi, to u poslednja dva meseca gde se napravi gubitak milijardu. Pa znate šta, ajde da vratimo tu godinu, poslednju godinu mandata gospodina Grčića. Neko je želao da prikaže da pumpa budžet i rast BDP-a. On i sada rast BDP-a omogućio gospodin Tomašević od proizvodnje EPS-a. Isto je tada gospodin Grčić, ali neko pametan, ne bi posle završetka zimske sezone, grejene sezone, kada je električna energija, kada su energenti, uopšte generalno i gas i najjeftiniji na berzi, jer je najmanja potreba za njima, da vi tada izvozite viškove električne energije. Tadašnja ministarka energetike, gospođa Zorana Mihajlović, je rekla da, pa mi smo izvezli, ali struja ne može se skladišti. Tačno, najveći problem za proizvodnju električne energije, odnosno trgovinu, jeste skladištenje električne energije. Jedini mogući način su reverzibilne hidroelektrane, i to je, mi imamo tu hidroelektranu Perućac Bajna Bašta, nekih 614 megavata instalisane snage, i to je nešto što u ekonomskom smislu više vredi nego TENT.
zato što struja, električna energija, znači njena cena, mi je znamo po računu koji dobijemo na mesečnom nivou, ali ona varira u 24-časovnom periodu, bude od recimo 2 ujutru 2 eurocenta, ne znam, možda bude 5 dolara u 2 popodne, znači ponuda i potražnja. I to je onda kad vi imate viškove, vi pumpate vodu u planine, onda kad imate manjkove, vi pušate tu istu vodu kroz turbine i to radite. Ali, pošto mi 70% električne energije dobijemo iz ugla, mi tada nismo morali da izvozimo električnu energiju, odnosno mogli smo da deponujemo, odnosno skladišnimo ugalj na depojima TENT-a. Da ne proizvodimo. Tako je. Smanjimo proizvodnju. Tako je, i da čekamo kada to bude. Bilans ne radimo. E, onda je već došao avgust mesec, kada počinje odnosno hlađenje i klimatizacije, juli, avgust, tada se osjeća manjak u Srpskoj elektroprivredi, govorimo o toj poslednjoj godini mandata gospodina Grčića, mi počinjemo da uvozimo, mi već nemamo struju, znači mi smo ono što smo izvezli tada za 60 miliona evra, u tom trenutku samo u julu mesecu plaćali preko 100 miliona evra. E, to je sada, znači, kad neko mozga nema, odnosno dovoljno pameti, da odredi energetsku stratešku politiku. Naravno, to bolje znaju rudarski inženjeri kada se priprema ugalj, znači, kopovi, znači, to ne može samo da se... Jedan od razloga zašto je gospodin Tomašević navodno smenjen jeste zato što je smanjena proizvodnja. Naravno, završila se zimska sezona, on je krenuo u remonte, revitalizacija kopova, to mora da se ulaže, jednostavno kao kad održavate kuću, kad održavate neke sisteme, vi morate neki novac da uložite. Kola, ajde da tako bude najbolje. Tako je, naravno. I jednostavno, on je pripremao, znači, za zimsku sezonu. Depoji TENT-a su bili puni, akumulacije u jezerima su bile pune na visokom nivou. Jednostavno, on je štedio struju za vreme koje će doći i nije proizvodio, kao što je gospodin Grčić. E, onda se, kako su oni tada kopali ugalj redom, znači, ugalj zbog vaših gledalaca, znači, on se ne kopa ručno, to su bageri veliki kao ova zgrada, gde se mi sada nalazimo. Jednostavno, to je sloj pokrivke, sloj rude, pa sto meša, znači jednostavno vi morate da sklonite pokrivku, da odsude do rude, da je transportujete, inače u tom sistemu EPS, odnosno termoelektrane Nikola Tesla, ta pruga je najfrekventnija pruga u ovom delu Evrope. Jednostavno, više stotine kilometara pruge gde se milioni tona uglja prevezu na godišnjem nivou i onda se ona priprema za dalju eksploataciju. Nije to jednostavno proces. To oni su kopali sve, onda je došlo do toga zagušenja kotlova, onda je počeo prvi da se smanjuje intenzitet proizvodnje naših termoelektrana. Naravno, za to nisu krivi naši inženjeri i tehničari, mi imamo vrhunski inženjeri i tehničare. Najbolji primjer je 99. godina kad smo mi zbog bombardovanja imali isključenja, naši inženjeri su imali po 5 havarija dnevno. Znači, naše kolege u Evropi, u Rusiji imaju 5 havarija u toku godine, a oni su imali 5 dnevno. Znači, jednostavno, mi imamo ljudski potencijal. Primjer toga je direktor Tomašević koji je potekao u EPS-u, koji je digao i vaskrsao EPS. Znači, u ovim osnovnim trenucima. I sada mi dolazimo u situaciju, znači, da elektrane počinju da smanjuju svoju proizvodnju i u jednom trenutku, pred kraj godine, da padaju. A, sada dolazi i ta energetska savršena oluja, jednostavno, kriza između Rusije i Zapada, nepovoljna hidrološka i uopšte klimatološka pozicija, znači elektrane na vetar su stale u Evropi, akumulacije su ispražnjene, gas je počeo da skače nenormalna cena i sve to. A zbog obnovljivih izvora energije, što više obnovljivih izvora energije, takva je tehnologija proizvodnje, vi morate da imate i gasa, zato i 25% električne energije u Evropi, odnosno govorimo ne u Evropi, nego u Evropskoj uniji, tačnije, dolazi iz gasa, jednostavno stalo je tržište i onda je cena električne energije eksplodirala. I onda u toj godini, kada su sve energetske kompanije plaćale ekstra profite, mi smo uvezli struju za 1 milijardu evra. Znači, jednostavno, umjesto da izvezemo struju za par milijardi evra, eto, to je gruba neka računica i grubo neko viđenje stvari kad neko ne zna i kad nema viziju šta se radi. E, onda sada možemo da pričamo dalje.
Tu je potopilo budžet i dovelo do toga da se morale bankarske garancije da daju za nove ove uvoze. Ajmo ovako, znači ukupna makroenergetski gledano situaciju, znači koliko je nama ukupna proizvodni kapaciteti, 8... Blizu 8 gigavata, ali ovako, na godišnjem nivou, sada mi pričamo o intenzitetu proizvodnje u Republici Srbiji. Znači, da. Mi godišnje... Možemo da proizvedemo. Zadnjih 15. godina uravnilovka je bila, ne računam tu godinu pada, je nekih 35.000 gigavačasova električne energije gde smo mi proizvodili. 35.000 gigavačasova električne energije. Rekordna proizvodnja u Srbiji je 37.500 gigavačasova električne energije, a naša potrošnja je nekih 34.000 gigavačasova. Znači mi... Više smo proizvodili nego što trošimo. E sad, glavni problem u tome jeste što mi na nivou distribucije, odnosno prenosa, imamo zaista velike gubitke. Koliko? To je od prilike... Prosek. Pa, vidite, to je na nivou distribucije oko 8.500 gigavačasova električne energije. Znači, mi dođemo sa gubicima u EMS-u, znači, mi dođemo, spalimo jedan kostolac, mi znači dođemo između neke 14 do 14,5% gubitaka u prenosnom, odnosno distributivnom i prenosnom sistemu. Čekaj, ako imamo 34.000, 21, više od 20, ako 8 se gubi, a 8 se gubi. Pa 8 izgubi, pa... Znači 20 i nešto posto, jel? Pa dobro, ali neki su gubici opravdani, nenaplativa potražnja. A koliko se toleriš u standardizaciji? Pa u Japanu i Južnoj Koreji 4 do 5%. Dobro, gde je ta razlika od 15% kod nas nestaje? Krađe ili šta? Ne, krađe je vrlo malo, znači naš distributivni sistem... Nego gde nestaje to? Pre svega u distribuciji, a onda i u prenosu, znači na nivou trafostanice, znači kad mi govorimo o džulovim gubicima... Kako se to rešava? Pa drugačijim dimenzionisanjem, pre svega je trafostanica. Što znači novi ulaganjem u trafostanice, jel? Pa da, ali to su stvari koje se isplate u nekom periodu od 5-6 godina. Pa da, pa to je investicija, znači kažemo ovako, ja sad gledam kao bankar, znači kažem ovako, dobro, mi gubimo, znači umesto 4-5%, mi gubimo 20%, tih 15%. Pa dobro, nije 20%. 10, aj 10. Znači imamo realno gubitke... Više od Japana 10%, ili imamo? Tako. Tih 10%, ako uložimo sada u ono što imaju Japanci i Južnokorejanci, u opremu, u trafo, šta to treba da... Pa dobro, nisu to komplikovane tehnologije, da ne plašimo vaše gledaoce, znači to su neke stvari... To je sad investicija, da li možda znaš koja je vrednost te investicije na nivou Srbije? Pa, imamo 30.000 trafo stanica puta nekih... 10.000 evra. To je 30.300.000.000 evra, jel? Možda malo više. Pa tako. Do milijardu evra. Ma manje od 300.000.000 evra mi bi... Nama treba 300.000.000 evra. Da bi pa... 300.000.000 evra. Da bi značajno smanjili... Mi finansijeri. Ti si recimo sutra glavni čovek tima za energetsku efikasnost. I ti kažeš, ljudi, meni treba 300, da pojednostavimo. Dobro, u redu. Jer biznis je vrlo jednostavan. Jasno. Znači, ljudi, meni treba da bi funkcionisali na nivou Japana, Južne Koreje, meni treba 300.000.000 evra. Pa ne mogu da kažem da bi funkcionisali na nivou Japana i Južne Koreje, ali bi mogli da funkcionišemo na nivou jedne Nemačke ili Francuske. A to je koji procenat gubitaka? 7%. 7%, dobro. Eto, i to je ti 300.000.000. Tako je. To je 300 miliona. Vi ste dužni da obezbedite 300 miliona. Sa tih 300 miliona, naša ekipa koju imamo, stručnjaka će to sve da ugradi, koliko je vremena treba da u dinamici to sve postavi u tih 30.000 trafoa i ostalo. Pa ja se bojim da mi sad nemamo majstore, znači da nekadašnja Jugoslavija bi to uradila za 2 godine, možda bi sad trebalo jedan mandat jedne vlade 4-5 godina. Čekaj, da li možemo da uvezemo u biznis plan ljude koji to znaju da rade, da ih platimo, uvezemo 10.000 ljudi na godinu dana? Pa znači, ja se uvek bojim da uvozimo, znači postoji poslovi koji su lukrativni, jednostavno i trebamo da obučimo naše fabrike, naše... Da li je to sam treba da kažem, zato sam išao ovako ekstremno, da li je to toliko težak posao da se nauči? Naravno da nije, to je posao koji svršeni srednjoškolci koji završe srednju tehničku školu mogu da obavljaju. Da obavljaju? Tako je. Koliko bi mogla da traje obuka za obavljanje, da bi se dobio sertifikat?
pošto sam zastupio neke austrijske edukacione kuće. Pa zaista, ne znam koliko, ali... Da bi se on obuči, da bi on pa, to znači, mogao da radi. Pa znači, jednostavno, i u par meseci oni bi videli kako se to radi. Da, i oni u par meseci, onda ima super kontrola koja ide za njega, to posmatra. Uglavnom, ajde, nije 4 godine, ali recimo 30, koliko hiljada, koliko ima transformatora ti? 30 hiljada. 30 hiljada transformatora, jel bi mogli sa jednom kampanjom i dobro plaćenom, koja bi se sagledala u tih 300 miliona ili već koliko treba, ali 300 miliona, da kažemo, mi bi mogli za godinu i po dana sve to da uradimo. Pa ne bi mogli možda za godinu i po dana, za dve? Ali za 4 bi sigurno mogli. Što za 4? Što toliko treba? A zato što ne želim da dajem neko, da će neko sutra se uhvati, neko je rekao, sutra dođu neki odgovorni ljudi koji zaista znaju svoj posao i onda kaže, aha, neko je nekad rekao, on bi to mogao za godinu dana. Postavljam rezervu. Ne, dobro, dobro. Znači, ne bi nekom da sam... Ostavljamo 4 godine znak pitanja, znači između 2 i 4 godine da vidimo šta je donja granica, šta je god. Onda mi kažemo ovako, to je kao kad se pravi investicija. Investirali smo 300 miliona. Zašto insistiram na ovome? Zato sam namjerno rekao godinu dana iz prostog razloga da bi došli do srednje optimalne vremenskog roka. I onda mi kažemo, recimo, da kažemo neke 4 godine. 300 miliona za 4 godine, šta bi izvršili kompletno rekonstrukciju trafostanica, tako? Šta bi nam to donelo? Pa dobilo mi bar 5-6% gubitaka na godišnjem nivou. Bi Koliko je to para? Okvirno. Da bi došli u položaj kad se vraća 300 miliona. Jel 5 godina? Pa sa ovim cenama električne energije manje, to bi bilo za neki 3 godine bi bio period otplate. Znači evo, dragi gledalci, sve je vrlo jednostavno. Čovek je stručan, ja postavljam pitanja iz biznisa u kome sam toliko dugo, koji je vrlo jednostavno. Ništa nisam pitao što nije jednostavno i da se ne razumije. Znači, umesto stadiona, umesto budalaština dobro, koje to, daju, se daju, znači mi imamo mogućnosti, Dragan Radović, da uštedi 3 milijarde, odma, znači, uštede moraju da budu 25% od budžeta i evo, bit će za rast penzija, bit će za rast dečijih dodataka. Pa dobro, ja sam i ono što sam pisao, objavili, znači jednostavno, ja taj novac koji takvi veliki sistemi osvare, ne bi investirao u penzije i plate, to su stvari koje pojedu se. Jednostavno, investirao u nove proizvodne kapacitete. Ja bi odmah ušao u izgradnju reverzibilne hidroelektrane Bistrica, jer bi to vrednost naše elektroprivrede i naša prvo energetsku bezbednost povećalo, a druga stvar, ekonomska kategorija. EPS bi bio mnogo vrednije firme na tržištu. Bravo. Onda bi posle toga ušao u izgradnju Đerdapa 3. To ćemo sad doći do toga. Samo da završimo ovaj odeljak ovde. Znači, mi hoćemo da gradimo između ostalog bogato, efikasno društvo, ali socijalno uravnoteženo. Novca ima sasvim dovoljno, to nije tvoj posao. To i novca ima sasvim dovoljno da mi možemo onom penzioneru 9.000 da dignemo... Pa dovoljna je već stvar da mu ne dignete cenu električne energije. Tako, jer ako mi krenemo sa ovim pričom, znači, jednostavno, ako budemo pratili zapadne trendove, ne zapadne, evropske, svetske trendove. Znači, evo sad, ako mi dozvoljavate, da. Znači, pred početak krize u Rusiji i svemu tome, znači, država Srbije plaćala gas $270 za 1000 metara kubnih, Nemačka je plaćala 230, Turska 210. U isto vreme je privreda Sjedinjenih Američkih Država plaćala nekih $5 za 1 milion britanskih termalnih jedinica, to je drugačija metrika, ali to je nekih $190 za 1000 metara kubnih. E sad, na današnji dan, Amerikanci plaćaju $2,6 za 1 milion britanskih termalnih jedinica, znači oni plaćaju manje od $100, a u Evropi je sada, kada je cena gasa najjeftinija, oko 31,8 evra po megavatu, odnosno to je nekih blizu $370 za 1000 metara kubnih. Znači, u Evropi je skočila cena gasa, u Americi je pala. Zašto govorimo o gasu? Kako se računa proizvodnja električne energije? Baš zbog toga. Znači, za 1 megavat električne energije potrebno je 2 megavata gasa. I odmah računate koliko to trpi. Znači, država Srbija ne može, mi moramo da vodimo računa i da građani prežive, ali i da elektroprivreda prežive, odnosno naše energetske kompanije. Jer ne samo da one hrane 20... Sve jasno. Nego vuku celu privredu, vučemo sve za sobom. I sad, ako mi novac koji generiše EPS
uložili u plate penzije, to isto kao da u stadione i to, mislim. Jednostavno, trebamo da uložimo u nove proizvodne kapacitete, a da na račun toga ne dignemo očekivanu cenu električne energije. Znači, samo se vratimo. 300 miliona, to je suština, ovo ostavljamo sad ovo socijalni deo, 300 miliona koji se uradi za 4 godine, vraća se za 3 godine. Ajde, kažemo 4. Ajde, kažemo 4. Dobro, to je poenta čitave. To je u tome, ako uložimo u reverzibilitet. Ne, sam polak. To smo, mi smo sada tu, da li ima još prostora za uštede unutar sistema? To pričam, idemo sad uštede u okviru sistema. Pa, vidite. Da li nam treba toliki broj 35.000 ljudi u tom sistemu? Pa, naravno, ne treba nam. Koji je optimalni neki broj? Pa, to ja zaista iz ove pozicije ne mogu da kažem. Ne bih želao da iznosim podatke, ali svakako ti ljudi koji su zaposleni mogu ne trebaju nam tolike PR službe, ne trebaju nam ti botovi koji sede. Pa meni, insajderi, znači moji drugari, imam čoveka koji će sad u penziju, basket igrao sam, to je strašno šta je tamo ubačeno tih botova i sve, znači to treba, to je druga ušteda. Treća ušteda, unutar sistema. Unutar sistema, znači jednostavno postoje stvari koje sam za sebe može da radi, ne moraju da rade eksterne firme. Da. Prva stvar. Slažem se. EPS generiše dovoljno novca da on može da bude drugačiji partner banaka i osiguranja. Možda ima svoju banku. Za početak. Da. Što bi privatizovali, 15 milijardi građani drže u bankama, 8 milijardi drže kod kuće, to je 23 milijardi. Što bi mi tražili od bilo koga kad može privilegovane akcije da se napravi i da EPS postane pravo akcionarsko društvo? Pa dobro, opet ja bi tu bio vrlo oprezan. Kad jednom postane akcionarsko društvo, onda može da dođe vlast i koja... Ne može niko. Trajno većinski vlasnik država. Pa vidite, evo je Francuska o tome razmišljala, pa je ona u jednom periodu bila 20% njihove elektroprivrede bilo u rukama privatnih akcionara. Francuska je sada, posle ove energetske krize, pre dva meseca nacionalizovala potpuno, a Francuska elektroprivreda je najveća u Evropi. Da. Počiva na nuklearnoj energiji, Francuzi... A šta je problem da naši građani, ne misli sad da... Pa ne mogu građani, ne moraju građani, ja govorim o postojećim kapacitetnim i podjeći, znači ja nemam ništa protiv da elektroprivreda Srbije pravi nove ćerka firme sa građanima Srbije, sa građanima Republike Srpske, sa građanima Mađarske, Sjedinjenih Država, Rusije, Kine. Ne, našim građanima, samo s našim građanima. Nije bitno sa kim, ali da se zna da pravimo nove firme, a ne da privatizujemo. Ovaj predlog privatizacije sa MVM, tu je jedino dobro što to je, nije mašna tašna kompanija, to je kompanija mađarska, pandam naše, koja u svoji vlasništvo ima i nuklearnu elektranu Pakša. Ali ovde je problem, mi ulažemo 11 hidroelektrana, a oni ulažu novac. E, to nije normalno. Znači, ako mi ulažemo novac, onda i oni novac. Ako mi proizvodne kapacitete, moraju i oni. Ne, to mora da se poništi, to nas uopšte ne zanima. Ne, dobro, oni nisu, na svu sreću, to uradili, očekujem da će u nekom narednom periodu da uradili. Pokušati da uradili. Ali, jednostavno, znači, novac koji EPS generiše, može da uloži u neke ćerka kompanije koje će zajedno sa građanima Srbije, sa bogatim pojedincima, sa, ne znam, sa elektroprivrednom Republike Srpske, sa tim MVM, da napravi nove kompanije koje će da nastupaju na nekim trećim tržištima ili da prave dodatne vrednosti. Dobro. Jedini način našeg spasa je prelazna vlada stručnjaka, iskusnih ljudi koji će da pomognu da izađemo iz ove tragedije. Znači, mi smo sada rekli, da kažemo, iscrpili smo uštede. Idemo sada da bi napravili EPS kao jednu modernu kompaniju, efikasnu, bogatu, koja pruža uslugu po najmogući povoljnijim cenama u odnosu na nas. I mi sada idemo sada korak dalje, sada vidimo šta su, koje su to sada, šta treba se investiciono ulagati za povećanje kapaciteta. Pa prvo moramo da dođemo do toga koja je imovina EPS-a. To verujem da niko ne zna. Znači, popis mora da se napravi imovine. Popis imovine, pod jedan. Znači, ono što je fizička imovina EPS-a. Pa onda popis potraživanja EPS-a koje su enormne. To je koliko iz tvojeg onog materijala? Pa dobro, to mi sad ne znamo. Znači, šta je naplativo, šta je nenaplativo. To je neki 500 miliona ukupno, jel? To su podaci koji nisu proverljivi. To nisu proverljivi, znači ne želim ni vas... Dobro, otišemo mi sa Draganom Radovićem, uradit ćemo mi analizu posljednjeg budžeta konsolidu. Šta je...
Poslednjeg bilansa njihovog, da vidim. Ti bilansi su vrlo... problematični. Tako je. Dobro, slažem kuće se. Kuće koje rade za nas na našem tržištu, i Deloitte, i Ernst & Young, znači, pazite, oni na srpskom tržištu rade po net... I navedu u izveštaju da rade po netradicionalnim njihovim merilom. Znači, oni rade kako im se kaže da rade. Svašta. I to je onda, znači, vrlo problematno. To je, znači, sada posao, znači, za neke finansijske ajkule da vide kolika su potraživanja i da onda neko kaže šta je realno naplativo, šta nije. Ma mi imamo ekipu za to, znači, da pojasnimo gledalištu. Radimo, znači, presek stanja EPS-a, recimo, sa presekom tim i tim. To znači popis imovine. Na prvom mestu. To znači procena vrednosti tržišne te imovine. Ne knjigovostvene... Ali ne samo tržišne, nego i koliko to košta da se izgledi. Jer pazite, moramo da budemo u... neke stvari su... koštaju mnogo. Naravno, Miloše, mi smo tu vrhunski svetski stručnjaci u procenu. Sledeća stvar koja mora da se uzme u obzir jeste da je teritorija jedne države nije baš resurs koji može da se, kako se to kaže, budzašo da. Znači, mi smo ograničeni našim granicama fizičkim. Dobro. Kapacitetima reka, površinom ugljenokopa, područjima gde ima vetra, jednostavno aglomeracijom stanovništva. Znači, nije isto da li vi pravite distribuciju u Beogradu i recimo u istočnoj Srbiji. Jednostavno, mi smo malo pre govorili o gubicima, džulovim gubicima, ali postoji podkapacitivni gubici, recimo u istočnoj Srbiji, baš zato što ima manji konzum od projektovnih trafostanica, vi imate gubitke. Naravno. Znači, postoje neke stvari koje moramo da... Jeste, koje su specifične od... Specifične, znači, ne može da se kaže nešto košta toliko. Moramo da vodimo računa i da smo limitirani našem teritoriju. Ne, mi sad samo idemo strategijom da bi objasnili šta bi se radilo. Znači, popis imovine, procena vrednosti, fair vrednosti te imovine, naravno, zna se kako se to radi, znamo to da radimo, radili smo to svuda po svetu i ne može niko da me uči kako se to radi. Znači, dati presek financijskog stanja, kako potraživanja, tako obaveza, i iz toga, kad radim kompletno, to sam prvi u ovom delu sveta nametnuo pre 30 godina, znači, i onda dobijamo neto procenu vrednosti sa svim onim, da ne pričamo sad. I sad mi imamo i XXY vrednost EPS-a, te vrednost te kompanije. Sada, rekli smo sa 300 miliona s uštedama šta tu dobijem. Sada hoćemo da se da napravimo kako bi EPS izgledao do 2030. Kako bi EPS izgledao do 2050. I kako će EPS izgledati 2100. Dobro, ti se odluču projekciju, da li na to što se... Na domaćem prvo tržištu, a onda ćemo izaći na stranu. Tako. Znači, šta sada treba da se ulaže u kapitalne objekte? Raduje me to što ste pomenuli 2030. u 2050. Iz kog razloga? Zato što su energetici kratkoročni investicije, pa 5-10 godina, srednjoročni 20-30, a dugoročni i 50. Znači, to je dobro što to razumete. Mali broj ljudi razume. Misle da to može preko noći. Da. Jednostavno. Znači, umeđu vremenu. Znači, EPS može da iz svojih sredstava radi na energetskoj efikasnosti, može da radi na obnovljivim izvorima energije, može da radi na jačanju distributivnog sistema, može prenosnog, znači može da radi na sistemu prodaje električne energije i tako. Država mora da pomogne i da stane iz elektroprivrede sa garancijama bankarskim za izgradnju kapitalnih objekata. To su kapitalni objekti države. I to nikad ne može da bude akcionarskog društva. Tako je. To je vlasništvo države i tačka. I ona ulaže i to ne opterećuje EPS. Tako je. Ne može sad on iz prihoda da kapitalne svojih i tako je. Da pravi reverzibilne elektro. Šta tu treba ulagati i koje su to cifre? Pa, ovako, za početak, zato što mi smo hteli to ili ne na evropskom kontinentu i mi delimo sudbinu Evrope. Znači, Evropa se opredelila do 2050 da eliminiše fosilna goriva, morat ćemo i mi. Da li će to biti tako, nisam baš siguran. Vidjet ćemo. Nemci imaju ogromne probleme, videli smo. Ne samo Nemci, svi imaju i u Evropi. Sada, znači, jedan put koji predvode Francuska i Italija, pazite, Italija koja nema nuklearke ugašene, vodi sa Italijom nuklearni klub i 15 država u EU, jednostavno
mi moramo da uđemo u nuklearnu energiju. Za početak da skinemo moratorijum, to je zakonska preduslov da bi pričali o tome. No, o tome mora otvoriti se javne rasprave da svi slušamo. A dobro, idiotizam je da Srbija bude jedina zemlja u Evropi koja ima ovakav moratorijum, odnosno dve u svetu. Znači, no, otvorimo javnu raspravu, dobro. Pa ćemo, ajmo dalje. Da. Znači, za početak da ulažemo u proizvodne kapacitete neke nuklearke u okruženju ili bilo gde, da budemo suvlasnici, onda da počnemo da otvorimo tender za izgradnju prve srpske nuklearke. Bilo bi idealno da to bude uz Đerdap 3, uz reverzibilnu elektranu i da pre toga, znači, jer je brži put da dođemo do ključa u ruke, da izgradimo reverzibilnu elektranu Đerdap 3, odnosno pre toga Bistricu. Dobro, ajmo idemo redom. Đerdap 3. Pa to sad zavisi kako predelimo tu elektranu, ali pazite... Koliko to okvirno... Znači, ako idemo na nuklearnu energiju, to... Ajde, ostavimo nuklearno sa strane, pa ćemo i ti za strane. Ako već imamo po bilansima, da imamo više energije nego što nam treba, a naša privreda... Dobro, vi to obično kopirate, znači onda... Ajmo mi da ostavimo ovo ostao, čak mi se ovo sad odlično si mi dao vodu, po super, bolje da budemo akcionari u Bugarskoj i nečijoj drugoj, pa to nije problem onda, kao što mi hoćemo da budemo akcionari s vama, pa da kompenzujemo uvozom energije i zato... Možemo, ali je prava stvar da mi imamo našu. Ajmo mi prvo da imamo da li šta mi možemo iz postojećih resursa, a da ne bude nuklearno. Ajmo da vidimo to. Znači šta je sa, šta si rekao, Đerdap 3? Prvo Bistrica, manje investicije. Šta je Bistrica, da objasnim? Reverzibilna elektrana koja bi bila nekih 620 do 650 megavata. Dobro. Ona bi omogućila da recimo mi viškove električne energije u noću, jer termoelektrana, svaka termoelektrana na ugalj, na gas, na naftu, bilo šta, radi 24 sata dnevno, 7 dana ili 365 godini. Znači, neko sam to napunu, tako je dizajneran svaki elektroenergetski sistem. Jednostavno, mi imamo viškove vode, pumpamo. To je 620? Megavata. Megavata. Koliko treba investicija to? Pa, jer ima neki standardi po megavatu? Pa ne može, to zavisi od konfiguracije terena, ali okvirno neki pa trebalo bi pola milijarde do milijardu evra. Dobro, od pola milijarde do milijardu evra, zavisi, to su sada paušalne procene. Dobro, ajde da idemo konzervativno milijardu, ajmo dalje. Za Đerdap 3 to u ovom trenutku sa sigurnošću niko ne može da kaže koliko ne može ovo kako zove, ali opet govorim, nije isto. Koliko bi bila megavata tamo? I to se ne zna. Pa kako se ne zna, ne razumijem? Pa zato što kad mi govorimo o projektima koji su rađeni pre 40 godina... Ne, pa novi projekat da napravimo. Pa ja o tome zaista ne želim da kažem da posle neko kaže da neko je rekao... Pazite, doći će na... Bila bi veća od 620? Bila bi, naravno. Koliko, dva puta, tri puta? Pa možda i tri puta. Tri puta, znači, aj grubo, tri puta veća, znači treba nam 3 milijarde i jedna 4 milijarde. Ajmo dalje. Pa dobro, ne možemo tako da... Uslovno rečeno. Uslovno rečeno, piljarski. Piljarski. Šta je sledeće? Zašto je to dobro? Zato što to... Reverzibilna elektrana, za razliku od običnih hidroelektrane. Znači, mi... Jasno. Jer ima još negdje? Nema. Znači, to je ono kad govorimo o... Da ekološki ne upropastimo nešto. Ma ne samo ekološki, i da hoćemo i ekološki, konfiguracija terena, recimo Mađari nemaju gde da gradi. Gde će to da rade Mađari? Pa ne mogu. Ne mogu, dobro. Ali mi možemo. Imamo ove dve, da li imamo šta je sa ovaj Kolubara, kako zove, 3, šta je s tim? Pa to, ne, pa vidite, govorimo o Kostolcu B3. Kostolcu 3, da. Kostolcu B3, to je termoelektrana. Koliko ona? 200? Ona je 350 megavata. 350 megavata. Instalisane snage. Znači to je, 500 miliona nam treba za to. Pa da. To je 4,5 milijarde. Dalje? To je to. Da napravimo to i da uđemo u neku nuklearku i da krenemo... Prestani više, ostaje nuklearku. Pa mora nuklearka zato što je ta električna energija najjeftinija. Pa ne možemo da vidimo posle. Da vidimo šta će reći narod, polako. Pa kad narodu objasnite koliko to košta i koje... Biće rasprava, raspravljamo. Znači u okruženju, znači ima nuklearnu elektranu, postoji u Mađarskoj, Pakš, postoje Crna Voda u Rumuniji, postoji Kozlod u Bugarskoj, postoji Belano izgradnje u Bugarskoj, Hrvatska će da napravi na Dunavu elektranu, bit će bliže Beogradu nego Zagrebu, ne zato što nas ne vole, nije sporno da nas ne vole, ne vole nas, nego zato što je za izgradnju jedne nuklearne elektrane
kao i za termal, je potrebno hlađenje, oni nemaju gde da hlade te reaktore. Znači, Slovenci prave još jedan Krško, znači, novi blok Krška prave, nuklearne elektrane postoje u Češkoj, nuklearne elektrane postoje u Slovačkoj. Koja je snaga nuklearna elektrana? Pa, najmanja je u okruženju ova za koju ja znam, ova je oko 750 MW u Krško. To je znači isto milijarda neka, milijarda i više. A ne, mnogo više, ona više, košta, no? Ovo, jer ona više daje. Pazite, nije isto instalisana snaga, to je ono što naši građani ne razumiju. Instalisana snaga u vetroparku, u hidroelektrani, u termoelektrani. Termoelektrane, pazite, jedina elektrana koja može da radi 24 sata dnevno, 7 dana u nedelji, 365 dana u godini, je nuklearna elektrana. Dobro. No, sve ostale rade manje. Naravno. Kad ima vetra, one proizvode, kad ima uglja, sunca, nije došlo, nije jeste. Pa dobro, ugalj bi trebao da dođe, ali opet tehnologija proizvodnje je malo drugačija, dobro. Pa imate 20-30 dana manje. Ajde sad da vidimo ovako. Znači, ovo smo sada rekli, šta bi mi sa ove, znači, ove sve što smo navili, naveli, Đerda, Kolubara, ova, Kostolac, Bistrica, koliko bi povećali mi kapacitet proizvodnje? Mi proizvodimo, rekao si, koliko, 35.000. Koliko bi se povećalo sa ovim ulaganjima, bez nuklearke? Vidite, što se tiče proizvodnje, pa im se meni ste razumeli. Reverzibilna elektrana ne daje novu vrednost u kilovitu. Ona daje u parama. Znači, ona mi sprečava padove i to. Ali pre svega šta ona daje? Ona daje višak finansijske vrednosti, ne daje nove kilovate. Jer mi kilovate koje imamo upumpavamo, znači pumpamo u brda, znači kad je struje jeftina, jasno. A onda je posle ostavljamo nju po strani. Mi imamo čak i manje, nije po strani, zato što je ta struja mnogo skuplja i mi onda prodajemo kad je struja skupa i jednostavno ne uvozimo one pikove kad su 300 evra po megavatu. Bravo, sve mi jasno to. Znači to je ekonomska kategorija. Kako je? Efikasnost, energetska. Energetska efikasnost i ekonomske perpetu mobile. Prodajemo kad je skupo, a punimo je kad je jeftino. I to nije nova vrednost u 35.000 gigavat-časova električne. Dobro, dobro. Ali obezbeđuje, u finansijskom smislu bi te dve elektrane, znači Bistrica i Đerdap 3, dale finansijsko, verovatno, nekih 60% proizvodnje EPS-a. Znači, u parama. Sadašnjih? Da, da. U parama? Da. To su milijarde dolara. To su milijarde dolara. Tako je. Posetite prodavnicu TV Svetla na sajtu www.pokretisvetlo.com. Dobro. To bi, znači, mi, početno je bilo da mi pravimo 35.000, trošimo 34.000. 34.000. Znači, mi imamo viška. Sa ovim mi bi bili potpuno ekonomski, energetski, financijski, nezavisni. Pa mi, naravno, sa ove, sa Bistricom bi već isplivali. I od nikoga ne zavisi. Tako je. I kažemo mi sad nuklearku, vidjet ćemo da li hoćemo, nećemo. Pa ne možemo da vidimo nuklearku, da li hoćemo. To je budućnost, jednostavno, ljudi se boje. Ja razumem da se ljudi boje. Ali vi morate da shvatite da civilizovani svet, znači, šta je, najrazvijeniji deo planete je verovatno Massachusetts, istočna obala Sjedinjenih Američkih Država. Svaka druga silica svetli na nuklearni pogon. Tako je. Rusija je verovatno najbogatija zemlja mineralima, prirodnim sirovinama. Rosatom je najveća svetska firma za inženjering u nuklearnoj energiji. Francuska elektroprivreda koju smo pomenuli, između 70 i 80% električne energije, sada zbog remonta. Koliko imaju 50 nuklearnih? 57 nuklearnih. 57, reaktor. Japan, Južna Koreja, svi oni pokreću. Sada Saudijska Arabija, koja je, znamo šta je Saudijska Arabija u fosilnih goriva, kako zove, gradi nuklearne elektrane. Znači, ne postoji zemlja, iole ozbiljna zemlja koja nema nuklearnu energiju. Ajde, to idemo sada na onaj deo koji je popularan i koji je, sve sad, koliko sam pokazao, znači, to je, znači, obnovljivi izvori energije. Dobro. Znači, ja sam našao na američkim sajtovima, energetskim, na nemačkim sajtovima, da je za poslednjih, recimo, 20-ta godina u obnovljive izvore energije uloženo 3.500 milijardi dolara, a da je energetska, znači, zavisnost od fosilnih goriva spala, recimo, sa 85% na 83%, što je potpuno zanemarljivo. Imali smo slučaju u Danskoj 2000
prošle godine ili 2021. kada je jul, avgust nije ništa duvalo i onda je bila katastrofa i ostalo. Kako sada, koja je prvo potencijal Srbije u ovome? Znači, kakav je i... Samo zbog obnovljivih izvora energije. Da, znači, da to budu stvarno, a ne nameštanja kumu i ostalo. Šta bi ti tu radio? Pa je za početak u ovom trenutku nulti trenutak kad mi sad neko da odrešene ruke, prvo EPS ne bi naplaćivao, kako zove, ako država želi da sponzoriše obnovljive izvore, na onoj stavci za račun trošak... To bi ukinao. Ne, ne, mora da postoji da bi oni preživili. Obnovljive izvore energije su skupi. Da se razume. Ali to ne mora EPS da plaća. Ako država želi da sponzoriše, neka sponzoriše iz svog budžeta. A što bi to sponzorisalo? Pa zato što način... Zato što je Evropska unija rekla. Šta ako to prevara? Pa jeste prevara. Pa što bi mi to radili? Pa u tome jeste stvar. Bravo, svaka čast. Pa kažem... Evo ruka. Zato što si pošten stručnjak i rekao si, čekaj, mi imamo našu glavu drevnu, Vinčansku, i ti pripadaš, video sam izvorno tome, inteligentan si i osjećaš nacionalnu tupre. Što bi mi nešto ako nije logično? Znači, u red... Pa evo da objasnimo to. Evo, recimo, kako je to nastalo. Znači, zemlje koje su se obogatile na industriju uglja i čelika sada žele zemljama koje to nisu uradile da nametnu zelenu agendu. Kada je to krenulo u Evropi? Znači, kancelar Šreder iz SPD-a nekadašnji i njegov partner iz zelenih, Joška Fischer, su doveli zakon o moratoriju na nuklearnu energiju, odnosno na puštanje uglja. Onda je Šreder izgubio vlast, na vlast je došla pre 17 godina Angela Merkel, kakav god mi imali sentiment o Angeli Merkel, za razliku od ove dvoje političara, odnosno ljudi koji završili političke nauke, ne želim, moja kuma je završila političke nauke, jedna od najobrazovanijih osoba koju sam upoznao. Ali ove klasične politikante. Ovo došlo je na vlast u Nemačkoj, kakav god mi imali sentiment prema Angeli Merkel, zbog Kosova, zbog svega, univerzitetski profesor nuklearne fizike. Ona je shvatila šta to znači za privredu Nemačke i ona je to zatvaranje odložila. Ali je znala da će jednog dana biti sklonjena sa vlasti, kao što je i sklonjena. Mi sad imamo u Nemačkoj, Saveznoj Republici Nemačkoj, Frankenstein koaliciju gde su slobodni liberali u koaliciji sa SPD-om i sa zelenima. To je neprirodna koalicija. Jednostavno, znala šta će doći i zato je ona pripremala nemačku energetsko tržište za tu tranziciju. Nemci su izgradili Datteln 4 termoelektranu, tri puta većeg instalisanog kapaciteta nego sve termoelektrane koje su zatvorili. E sad, pod obrazloženjem da one rade na antracit, kamen i ugalj, koje je mnogo veće kalorijske vrednosti i koje je kao mnogo manje zagađuje. On ima 24.000, koliko? 25.000 kalorija, odnosno 4 do 8. A možda i sad koliko radim, kakav... Jedini problem za Saveznu Republiku Nemačku, odnosno za njih je što taj ugalj ne postoji u Nemačkoj, moraju da ga uvoze iz Rusije. Sad, to je neka druga priča. Ali na to nije mogla ona drugačija. Ajde se vratimo. Znači, govorimo o tom. O obnovljenim izborima. Ti bi odmah ukinuo da EPS ne plaća. Zašto? EPS naplaćuje od građana. I EPS posle fakturiše proizvođačima, koji su uglavnom dobili preko nekih veza i to, a i da nisu, znači govorim da je sve čisto, on plaća te subvencije. A recimo, naplatio je navodno 200 miliona evra, a on je u realnosti naplatio 120-130. I svake godine desetine miliona evra EPS gubi zato što i subvencije plaća. Znači, to se slažem. Pogotovo što smo rekli, znači rekao sam zvaničan podatak sa energetskih sajtova, ozbiljnih ovih energetskih portala, ovo koliko je uloženo. Ali to je zato što je u svetu nuklearna energija ima veoma veliki kolač, druga stvar, gas ima sve veće. Što više obnovih, zbog vaših gledalaca, zašto se priča o gasu kad se priča, za gas, pa ono, kaže, svaki elektroenergetski sistem na svetu, naravno je evropski, je dizajniran tako da radi 24 sata dnevno, 7 dana u nedelji, 365 dana u godini na konstantnom naponu. Tehnologija proizvodnje električne energije je takva da vi, kad recimo ima vetra, turbine rade, vi pumpate struju u sistem. Kad ima vode u elektrane, turbine rade. Kad je dan, fotoni se skupljaju, znači proizvodimo električnu energiju iz fotonaponskih elektrana, solarnih elektrana.
kad toga nema, vi hitno morate da intervenišete zbog balansa energije. E sad, tehnologija proizvodnje je takva. Jedino sa gasom možete u nekih sat vremena da dođete do maksimalno instalisane snage. I zato je Evropa došla do zavisnosti od 25% proizvedene električne energije iz gasa. Jer je uz to ima još 25% iz nuklearne energije, ugalj i sve to. Pomenuli ste Dansku, obnovljivi izvor energije. Danska je država koja proizvede godišnje 5 puta više električne energije iz energije vetra, dakle iz obnovljivih izvora energije, nego što godišnje proizvede. Ali ona ima problem sa viškovima koje proizvede, odnosno sa manjkovima kad nema vetra. E, tada uvozi iz belgijskih i francuskih nuklearnih elektrana i plaća paprene cene. A u drugo vreme plaća recimo Norvežanima koji imaju hidroelektrane i koji imaju najveći broj reverzibilnih elektrana, te viškove, jer onda oni plaćaju da neko preuzme, jer bi im se raspao sistem. Bioprotektori za sve vrste zračenja. www.pokretisvetlo.com. A mi smo rekli malo pre iz bilansa energetskog da nama, kada bi podigli ove, ne treba ništa. Znači, nama bi obnovljivi izvori energije više služili kako je pojedinačno da se pravi eko sredine neke i tako dalje, ali... Pa dobro, pazite, ne možete, niko našim građanima, našoj industriji, ne može da zabrani da koristimo svaki foton sunca, svaki dašak vetra, biomasu. Aj, stani tu, Miloše, stani. Evo građanin je ovo. On je to sve slušao, lepo slušao, ovo sam noćas primer čuo. I on je lepo dozvao i na svoju kuću je stavio solarne, sve ovo, sve. I potpisao ugovor sa EPS-om, sve je dogovoreno, plaćanje, ne, kad imaš viškove, da, kad je došla računica, on pogleda računicu, kaže, šta je ovo? Pa to je, ne znam, 12.000 dinara zato što ti mi čuvamo struju. Ali to je, vidite, kako EPS kaže, je političkim odlukama, odnosno elektrodistribuciju, stavljeno pred svršen čin. Vi jednostavno, to je ono što sam malo pre pričao, na primjeru Danske, čuvanje električne energije, odnosno viškove. Vi vršite udar na sistem. Zato mi kad govorimo o balansu električne energije, pa kad su građene prvi vetroparkovi u Srbiji, pa je Ministarstvo energetike, Rudarstvo energetike zaboravilo da stavi u ugovore balans električne energije. Da li je zaboravilo ili je to namerno? Jer je kod obnovljivih izvora najskuplji balans. Da. Kako ćemo mi to regulisati? Da građanin ili onaj koji će da stavi na fabriku svoju ili onaj u selu ili nije bitno, da on bar to ne plaća, nego da on... Pa ne može da ne plaća, jednostavno ako hoće da se veže na mrežu, on može da koristi svoje viškove kad ima, znači jednostavno da pegla pikove potroše. Kompanije DR. Ali ne može on to da izdrži, kako će on to da izdrži? Pa ne jasno. Može građanin, ali može i industrijalac, može ozbiljna firma da pegla pikove svoje potroši i da mu se to isplati. A nekom ko ima trosoban stan, ko ja, njemu to neće da se isplati. Ne, ali kuću recimo ima. Pa kuće možemo da pričamo o grejanju vode. Dobre, da li možemo mi to... Termalnim kolektorima, ali ne možemo da pričamo o proizvodnji električne energije. Nije isplativa. Eto, to treba reći. Nije isplativa. Ekonomski nisu isplativa. Dragi građani, znači ekonomski, evo ga, stručnjak je to napokon rekao, nije isplativo taj slučaj u kome, znači, ti viškovi koji nastaju moraju da se plaćaju čuvanje. Svi pričaju o tome, prezumeri, država sprečava, država bi trebalo. Znači, neko ko je bogat pojedinac, ko ima veze da se priključi, ko može da dobije neke dozvole. Sad mi trebamo svi njega da dotiramo da bi on opstao na tržištu. Jer on bez dotacije, bez te naklade za obnovljive izvore, ne može da... Evo slučaj sa gasom. Znači, mi gas nema tržišnu cenu. Tako je. I gas nema tržišnu cenu. I mi sad imamo ovo. Nema nikakve socijalne politike države da kaže taj zbog prihoda plaćat će tu cenu i mi ćemo subvencionirati zato što je siromašan. Ti imaš sad nekoga koji je na gasu, koji ima vilu od 1.500 kvadrata, koji ima 35 ari zemlje, ima sve, i on subvencioniran je gasom od strane onoga koji ima platu 500 evra i jedva preživljava. Znači, to nije normalno. Tako je. Kako ćemo mi to rešiti? Pa mi možemo, na primjer, u Savezne Republike Nemačke, koja ima različite kategorije, znači, naravno, postoje ljudi koji su socijalno ugroženi, treba da je to... Socijalna karta se uradi. Socijalna karta, ali realna socijalna karta, a ne neko izdaje... Ne, pevačica ima 1.000 kvadrata, a socijalnu kartu ima. Tako. To je jednostavno nije realno, ali možemo kao Nemci. Prvo, da krenemo od toga da oni koji stvaraju višak vrednosti, znači industrija, proizvodnja, da oni imaju povlašćene cene. Pod jedan, jer oni prave višak vrednosti na neki drugi način. Jeste.
I vraćaju to državi. I vraćaju to državi, s druge strane, ljudi koji su socijalni. Znači, tu može se voditi energetska politika usmerena ka... Ako to vodi jedna Savezna Republika Nemačka, ne vidim razloga zašto mi to ne vidimo. Tako je. To bi bila zapravo i u ovom trenutku najveći benefit za rad EPS. Druga stvar, recimo, tu energiju koju mi uvozimo, recimo, mi uvozimo u ovom trenutku energije godišnje koliko proizvede, recimo, Smederevo ili Bor. A koji je tu paradoks? To ono što si je napisao u... Jeste. Oni plaćaju u državi struju 68 evra po megavatu, a naše kompanije koriste uredbu Vlade Republike Srbije da plaćaju 110 evra po megavatu. Inače, ugovori su im na 140, 150, 180 evra po megavatu. A mi tu istu električnu energiju u pojedinim trenucima uvozimo za 300 evra po megavatu. Praktično, plate koje daju Kinezi, porez koje plate ovoj državi, to mi kroz cenu električne energije njima. Dajemo. Dragi gledalci, ja ne znam da li ste ovo razumeli, ali ovo ponovo moramo da pojasnimo. Znači, mi će ga i ovo u nekom posebnom prilogu ili fenomenom. Mi plaćamo uvoz energije po 300, u određenju 300 evra po megavatu. A 300. Kinezima dajemo po 68. Kina. Ne Kina, nije tu pitanje Kine. Nije bitno. Rusije, Amerikanaca. Nema veze, znači, u ovom slučaju se govori o Sartidu i Boru. Tako je. Molim vas, znači mi ponavljamo, mi kupujemo prvi po 380 evra. Ne 380, 300 evra, do 300 evra. Do 300 evra, a prodajemo kompanijama koje su vlasnici Kinezi po 60 evra. 68. 68 evra. A naša privreda koristi uredbu Vlade Republike i plaća 110 evra. Ničega šta kesta, ovo nije normalno. Pa ovo nije normalno, molim da ovo ide u etar, ovo stvarno nije normalno. Pa ko, čekaj, reci, je li to normalno? Pa rekao sam kao neku anomaliju, smatram. To ne je anomaliju, reći, ne je normalno, ali to možemo mi u Kini da ja otvorim fabriku, pa tako meni da subvencioniraju, da imaju, koliko to, 5 puta skoro jeftiniju struju. Pa nije 5 puta, naša privreda plaća 110 evra po megavatu, a... Mislim, oko Kineza. To treba da, znači, u novoj energetskoj, odnosno energetskoj politici, to mora da se jednostavno... Pa dobro, to je neko video viziju imao takvu da... privuku strane investitore. Znači, ovo je debilno, ovo prave nas kretenima i to ono što ja pričam. Ali ne prate nas stranci kretenima. Nego mi sami sebe. Sami sebe pravimo kretenima. Bravo, bravo. Kolike su mogućnosti, po tvojom mišljenju, za ove obnovljive izvore energije? Da li se tu i biomasa računa i sve ovo? Sve se računa, naravno. Koliko ti misliš da bi sad skupno, kad gledamo makroekonomske bilanse energetske, koliko bi tu bilo mogućnosti? Pa ja sam čuo da je navodno da su, pazite, ovo je uslovno neproverena stvar, da su razni investitori pokazali interes za 8 gigavata. Zatrčite u Srbiju. Tako je. A naš sistem ne može proizvesti više od 3 gigavata. Ali i to je, opet govorim o tome, mi bi s time, kada političari... I sa tih 3? Pa ne. Sve u redu dok neko ne plaća subvencije. Sve u redu dok taj neko ko pravi obnovljive izvore plaća balans. A ne da balans delimo država ili elektroprivreda. Ovde je jedina balansna odgovorna strana u državi Srbije, elektroprivrede Srbije. I zato je uništena? Pa naravno. Kad prave okrugle stolove, oni kažu, neko sprečao, pa mi uvozimo elektro, a možemo sami da je proizvodimo. Da, ali koliko nas košta ta proizvodnja? Kad vi ukinete, opet kažem, nema vetra, vi morate da držete konstantan napon, da će sve da... Ja sam pročitao nekoliko nemačkih studija gde apsolutno su za to da se zelena energija stavi ad acta, ko hoće, hoće, neka nosi troškove. Nano, solar, može da je efikasno, peglamo pikove potrošnje. Jeste, mi imamo da je kum dobio 3-4 miliona, samo kum je dobio preko tih kombinacija i ostalo. Dobro. Gledajte TV Svetlo. Pomozite TV Svetlo. Dovodimo one ljude koji znaju, one ljude koje vole Srbiju i one ljude koje ne možete da vidite na drugim televizijama. Pomozite i gledajte TV Svetlo. Dobro, Miloše, reci mi banalno jedno pitanje za tebe, verovatno, ali možda veoma značajno. Znači, šta bi se desilo da dođe do promene sijalica i do toga da se tu energetska efikasnost pokaže?
Da, dobro ste se setili, meni je krivo što se ja nisam setio toga. Znači, kada bi svaki građan, recimo, promenio svoju svetiljku osnovnu u kući, uglavnom su kod nas, naročito kod starih naših sugrađana, živine sijalice. Znači, na banalnom primjeru, obične sijalice, znači od 100 vati, dobro, koja radi na, ima luminescencu 1500-1600 lumena, na 2700 kelvina, to je ono žuto svetlo koje oponaša naše sunce, znači ono traje neki 1000 sati i troši 100 vata. Ista takva fluocilica bi trošila nekih 75 vati, opet govorim ista luminiscenca, isti lumen, isti osvetljaj, na 2700 kelvina, opet da bude žuto svetlo, ne belo i to, znači 75 vati i trajala bi možda 2000 sati. Štedljiva sijalica bi bila nekih 20 vati, opet sa istim karakteristikama i moglo bi da traje 5 do 8000 sati u zavisnosti od kvaliteta. A ako bi to bila LED sijalica, to bi bilo 10 vati i moglo bi da traje 50.000 sati. Znači opet gore 2700 kelvina, ono žuto svetlo koje ponaša sunce, luminiscenca je identična, sve isto, znači 100 vati, 10 vati, 1000 sati, 50.000 sati. Znači, to puta broj sijalica u stanu. To je ogromna ušteda. Puta broj domaćinstava. Ogromna novac. Puta ove fabrike, javne ustanove, to je ludnica šta se tu troši. To je, po meni, najveći resurs kada bi, mada građan, naročito u velikim metropolama, Beograd, Niš, znači, Novi Sad, uglavnom su, makar što se tiče javnog prostora, uradili to, ali zamislite da sad imamo pametno osvetljenje, da vršimo, da dimamo sijalice, makar što se tiče parkova i svega toga. Se prilagođavaju dnevno. Se prilagođuju luminiscenci mesečene, kada je jači osjećaj mesečene, kada imamo jače osvetljenje, da trošimo. Sve to moguće. To je tehnologija stara 40 godina. Pa da. Tu još sad mi je sinulo, nekoliko kompanija iz Italije, Nemačke, Francuske, Engleske su nudile to, pa smo davali takvu mogućnost. Ne u Srbiji, pošto u Srbiji ne želimo što sa ima da radi, ali po drugim zemljama sveta, za grad neki od 100.000 stanovnika, oni kažu, ako mi ćemo sve sijalice postaviti, ali od ušteda, koliko će ići nama, koliko vama. Pa postoji to. Mislim da je to, eto, ja sam gledao tu račun. Da, to je super. Da neka kompanija investira, ali opet kažem, to je veoma jednostavan način. Ne treba nam kompanija sa strane koja će da investira i da recimo, to sami možemo da radimo. Može svaki grad da se zaduži, ako nema svojih osnovnih sredstava, da investira u to i da ima 50% manji račun za električnu energiju, a za održavanje da ima račun 10 puta manji na godišnjem nivou. Bravo. Ovo me uvijek podsjeća, strana kompanija, Glovo ili kako se, Best ili ovi što dolaze u Srbiju, daju ovoj deci da voze bicikle, ne znam što je sve, samo još sve to njihovo, možda samo ono što se nosi hrana i onda raznose hranu. Čekaj, da li je to normalno? Da mi to nemo, kao naši preduzetnici, da mi to ne možemo sami sve da radimo. To je prosto, to je isti ovaj slučaj. Znači, ovo sve može oko sijalica da radi grad, odnosno opština. Svaka opština, svaka lokalna samouprava, svaka velika fabrika, znači, možemo. Jedini način našeg spasa je prelazna vlada stručnjaka, iskusnih ljudi koji će da pomognu da izađemo iz ove tragedije. Da li ima nešto, meni je ovo stvarno jako interesantna emisija, zato što je sagovornik stručan. Znači, ono da sada sumiramo u prvoj ovoj emisiji, mi imamo ljude stručne. To je pokazao i direktor Tomašić koji nije partijski čovjek. I pokazalo bombardovanje kako smo, imamo ljude stručne. Mi imamo ljude poput tebe koji imaju vizije,
za 2030. To vi kažete da im vizija. Ja kažem. Ja sam neko ko čite samo puno, pa... Ja sam video to po načinu... Ali to nisu moje ideje. Nema veze, ti si sada nama izneo to, ja sam to pročitao, ideje. Čim ti izneseš ideje u javnostu, to više ni tvoje ni moje nisu, ničije. Pa da, ali ja sam to vidio šta su drugi radili, nisam to ja izmislio, ni to moja vizija. Naravno, naravno. Sam reprodukovao ono što sam pročitao. Odlično. Znači, mi možemo iz postojećih resursa da se zameni u trafostanicama, da se uštede naprave u EPS-u, da se ove dve... Da ne govorim, nismo pomenuli energetsku efikasnost u građevinarstvu. Građevinarstvu. Da smanjimo, znači... U kućno, u domaćinstvima. Tako je, znači koliko troši srpsko domaćinstvo kilovata, koliko troši evropsko. Jeste, znači, možemo to da čuti, odlično. Razlika. Zašto? Dobro, ima tu i gasifikacije, Evropa je mnogo više gasifikovana i oni, kod nas je najveći elektro ili mašinsko inženjera, znači inženjerski jeres, grejanje na električnu energiju. Zašto? Vi hemijsku energiju nekog elementu, znači, pretvarate u toplotu, toplotu u dodiru sa vodom pravi paru, para vrti tu, onda generator, to ide na neki visoki napon, transportujete, onda to smanjujete ponovo i onda ponovo transformišete to, znači, u toplotu, znači, dve transformacije. Jest. Kad sagorevate gas ili nešto, znači, jednostavno, nema tih gubitaka. Niko normalan se ne greje na električnu energiju. A kod nas je veliki broj domaćinstva se greje na električnu energiju, iz kog razloga? Zato što je kod nas cena električne energije ne odgovara realnim cenama njene proizvodnje, odnosno prode. Znači, to je opet ono kad sam rekao, pare koje EPS zaradi ne treba podeliti u penzije i plate, to je po meni demagogija, ja to ne bi nikad radio, ne bi učestvovao u tome, nego bi te pare u nove kapacitete, energetsku efikasnost, ali zato ajde da ograničimo rast cene električne energije. Ali ne smemo da... Pa to isto subvencijiranje i pomoć. Ali jer jednostavno to nije normalno, mislim. Mi ne možemo da se takmičimo, moje mišljenje, sa Japancima u proizvodnji televizora ili sa Nemcima u proizvodnji automobila, ali možemo da proizvodimo stolariju i izolacioni materijal i da presučemo sve zgrade u svim našim... I sve naše firme to mogu da rade. I sve naše firme to mogu da rade. I domaći materijali da budu. Tako je, da bude domaća proizvodnja sve i proizvodnja svega. Stolarije i izolacije i naši radnici, neće dođu Nemci i Rusi da oblažu fasade naše i da menjaju prozore. Dobro. Nego će naši radnici i da za 10 godina zavrtimo baš ono privredu. To je moje mišljenje. Odlično. Da li ima još u ovoj prvoj emisiji nešto što si hteo da kažeš, a ja te nisam pitao? U strategiju. Mi smo sad samo strategiju razrađivali. Uglavnom smo sve zahvatili. Ne znam, mislim, svetska politika, svetska energetska politika. Dobro, to ćemo ostaviti za drugo. Ovo je početak naše saradnje, je li tako? Dobro. To je početak naše saradnje i ja bih ti se sada zahvalio i jednostavno, znači, pred nama je jedan veliki period opismenjavanja građana da bi ovo shvatili. Malo pre smo tačno naveli ono što svako od vas može da razume. Puno ti hvala što si gostovao. Hvala i vama. Dragi prijatelji, moj đed Đurić Vasu u Dalmaciji u Strmici je rekao 71. i 2. godine, gaste lučernu sjelicu, skupo je. Svi se smejali. A on je rekao, a doći će vrijeme kad ćete svi pod jednu sjelicu, pa nećete moći to da plaćate. E, tu se radi, znači, o jednom domaćinskom vaspitanju i poslovanju i načinu vođenja budžeta. Znamo kako funkcioniše sadašnja država, mi nudimo rješenja i zahvaljujući ovakvom jednom stručnjaku, elektroinženjeru, Milošu Zdravkoviću i takvim ljudima koje mi imamo, možemo da napravimo pravi energetski sistem koji će biti efikasan i koji će biti u službi privrednog razvoja i u zaštiti životnog standarda građana. Gledajte TV Svetlo.